Балетський студіо «Фортуна» я організовувала одну велику гуманітарну акцію під назвою «Деца Деці». Постоє одреджена символіка у тому назві, за те, що деца помажу неку другу децу на той начин се учить доброті, племінітості і гуманності. Я хочу да се захвалим свима кои су се уключили у гуманитарну акцију, свим основним школама, школи младост, предшколској установи, членовима наших балетског студија и велику захвалност дугујемо свакако родителјама деце членова нашег балетског студија. Захвалјујући свима, ми смо прикупили укупно 144.225 динара и то је наш скроман допринос лечењу малог Матије. Надам се да ће то њему помоћи и да ће Матију бити све боље и боље.